tako vam pravimo opet čorbu od bundeve i ovaj put je pravi Marina. Ćao Maro, kako si? Dobro večer, šta radiš? Evo jedva se nakanismo da tik, se vidim. Tik, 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 tik. Tika taka, tika taka, šta radiš? Nema još tri nedelje. Jao. Kako vi ono u vojsci, šta sam sa džomba, sad sam već počela sitno da brojim. Da, da, 0.21, novi sat. Šta spremamo? Pazi, pravimo piletinu, šnicle iz rerne, pečene šnicle sa prazilukom. A ti ga zovi kako hoćeš posle. Ajde, uhodit ćemo to. Aha, nemaš znači naziv. Nemam naziv. Dobro. E, broj 1. Prvo što radim, zagrevam ulje. Samo malo ulja, neću puno, neću pretjerivati i palim šporet. Na najjače verovatno? Ne, naravno da ne. Nema potrebe na najjače dite. Evo petica jeste. Dobro. E, dok se ulje greje, ja perem praziluk. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smiješ. Pereš praziluk ili seckaš? Perem, prvo da bi se isjeckao, mora prvo se opere. Dakle, za 2 minuta se gledam. Ajde. E, poprala si praziluk. Dakle, jedan praziluk. Je li tako? Samo jedan? Da, jedan. Ja ga stvarno nisam vagala, ali ove... Pa ti voliš. Ti mene zvezao sad. Jedan zato što praziluk. Me uvek pitaš za količinu, brate. Pa dobro, neću te pitat na praziluk. Gledaj, pileće meso. Ovdje ima 400 grama u ove dve šnicle. Stavljam samo malo, sad ćemo da ih stavimo da se proprže, ali ne do kraja, nego samo malo da omekšaju. Ako sam dobro preveo ovaj značenje tvoje rečenice od malo pre, to je u stvari šnicle iz rerne. Da, ono što je u rerni, to je pečeno obično, zato se to zove pečene šnicle, znaš. A pečene šnicle? Da, ono što gore se prži, a dole se peče. Dobro, Marina, nemoj sad da mi pametuješ tu. Ko ti pametuje, brate, ako me pitaš? Što si tako gledala? E, pali. Kako je to? So. Jodi, kolika je to, ko za volove. Hoćeš da te podsjetim za volove, da si ti ovu so kupio. Jer ti je bila zanimljiva. Pa jes. Pa onda... Ne fali ovome ništa, ovo je samo da ih malo ovaj... Dakle, nekoliko minuta, čekaj Zlatko, i onako sam dekoncentrisana, rasejana. Znači, pažnja mi je na nuli. Zašto? Zato. E, stavljam samo nekoliko minuta da se... da krenu da se prže. Si dobro? A isto prska? I šta ću ja sad? Ja ću poklopat. I onako će ovo kratko biti. Samo malo da smanim. Okej. Hvala mi bokal po mi. Evo ga ja. Nekoliko minuta, ne znam da li je 4-5 minuta prošlo, gasim, u stvari, da, gasim ovo. Da. Sudo? I sklanjam ih sa ovoga. Sad ćeš da vidiš, sad stavljam drugi tigan. Kako sam je bacio ovaj reflektor, sad mi se svaka tačkica vidi u kuhinji. O, pa dobro. Dobro. Ali meni treba ovaj reflektor ovde, onaj, mi je potreban. E, Lukin Olaf. Da. Da odlažem piletinu. Dobro. A u ovu masnoću od mesa, mada piletina nije ekstremno masna. A vi možete, znači, i druge šnicle da koristite, jel? Može i da, teleća, naravno, meso, može naravno. I svinjska. Baš tako, po izboru. Sklanjam piletinu sa strane jer ona će nam trebati posle za rernom. I ovdje dodajem u ovu masnoću koju ćemo kasnije pomešati sa svim, oko 100 ml vode. Vrele vode. Vrele vode kuvane, da se ova masnoća tu
Zajedno, iskoristit ćemo to, neće se baš... A to, aha. Neće se to baš, nije to, nisam potopila tigan za pranje, aha, ne, nisam. Dobro. E, dalje šta sledi, palim rernu. Opet. Rernu. A rernu? Rernu. Koliko mi snijamo, brate, ovo? Nemam pojma, pusti. A koliko imaš godina? Marina, pusti me, 26. Aha. Pa mlad si, naučit ćeš. Pa da. Na 170. A nećeš na 200? Neću na 200, ja 200 retko kad palim. Znači li se ovo izoštiti, evo ga. Ja, kako ja to znam? Ajde. E, gledaj sad. Ima slika, nema ton. Seckam pravi luk. Okej. Okay. Stavljamo se. Možda to, ide to na ubrzano, evo? Da, ide na ubrzano. A šta će tu? Samo malo da stavim ulje, jer ćemo sad da dinstamo pravi luk. Isto 2-3 minuta, ne puno. Aha, ali sad prvo moraš da ga seckaš. Naravno. I evo nas, znaš onu pesmu, kad, aha, izvini. Na peticu. To ova donja. Da, ovo nam je, onako nam je toplo, aha, tako da... Okej, okay. Znaš onu, kad dođe oktobar i kiše padaju. Ne znam, ko peva, pa lepo vrena. A sjetim se leta, joj, lepa vrena, malo, Kerbera. Aaaa, pazi, premišljala sam se između Lepe Brene i Galije, brate. Nije, Harina Tahariša, slavio sam se. Ba. Što si tako debela? Beži, bogati, makni mi se. Dobro, dobro, šta ti je? Pusti me, Zlatko, broj sitno. Ove trudnice, kad su trudne, ove... Su ne, ove, ne, ove, za ne izdrž. One su jako, jako nervozne. Ma jok, videla bi te... Ja da se vi čudite što ne snimamo svaki dan. Pa ja da snimam svaki dan, ja bi da sam pred bratima spavao. Nije baš tako, ali istini za volju... Stvarno mi je teško da se, ovaj... pomerim sa nulte tačke. Ele, malo da omekša ovo, pa dodajem pavlaku za kuvanje koja je gore. Pavlaka za kuvanje. Jedno pakovanje od 200 grama. Jel? Dobro. Da. Da. Okej. Okay. Dakle, sada čekamo samo malko da se spusti praziluk. Dva minuta i 47 sekundi kasnije. Otkud znaš? Gledao na displej ovde. Pavlaka za kuvanje se dodaje. Da, dodajem, dakle, jedno pakovanje pavlake za kuvanje. Tako. Dobro. I dodajem kockicu supice. Kockicu supice, kao što sam i ja za moju bundevu čorbu dodao. Da, ja sam to u stvari od tebe videla. Ja se toga nikada ne bih setila. A, dobro. Naravno, dobro. Dodat ću i začine usput. Dobro je da znam. Ele. I, znači, samo kratko, čeka nas posle dodavanje i sira ovde. 2-3 minuta. Dok se ne otopi kockica. Pa da. Ova tvoja. Moja. A izvini, koliko je bilo pavlake za kuvanje? 200 grama. 200 grama. Ja sam ozbiljan sam, zato što ja to zaboravim. Divno. Ja tebi jednom prilikom rekla da mi svi koji snimamo s tom ispadamo idioti. Pošto nas po 4 puta pita, što sam poslednji put videla sa Strinom kad si snimao nešto. Taman ti je ispričala nešto. I ti dolaziš posle, ali nije 2 minuta, ma kakve, 48 sekundi. E, ali Mara. Ja rekao, i ti ponovo to pitaš, ali žena, neće ti odgovori ko ja što ću. Mara, ja moram, da, Zlatko. U moju ovaj odbranu moram da kažem. Ja moram da kažem, neću da slažem. Da moj mozak radi 300 na sat. Jeste, mi svi smo tulipani, brate, i mi stojimo i zalivate nas samo i rastemo i mirišemo, eto. A samo tvoj mozak. Pali, brate. Molim te, Mojne, da me diraš kao neko, na kostrešena mačka sam. Znaš? A šta misliš da ti pukne vodenjak sad dok ovako snimamo? Biće live, brate, na Facebook odmah. Kad može Kardashian, mogu i ja. Jel da? A nemaš profil na Facebook? Može na Instagram isto? To može na Instagram. Ne znam koliko su snimci tamo, ali... Live, može koliko hoćeš. E, ovo smanjujem. Mhm.
Ti voliš ove momente igranja s ovim prekidačima. Da. Ovo smanjujem i dodajem ovaj kačkavalj. Kačkavalj. Mhm. Rendani sir. Dobro. Ja sam dve vrste iskombinovala. Naravno da je ovaj sve jedno koji god da imate. Pri ruci. Mislim, naravno, a ja sam dve vrste. Ovdje ima oko 150 grama sve ukupno. Vidjet ću da li ću sve upotrebiti. Ovaj ostatak treba kasnije za posipanje od ozgo. Cool. E, davno smo ovo pravio i ne znam da se sećaš. Nekako davno je prošlo, sve u svemu, meni je i ovih 8 mjeseci. Prete nisam puno pratio u kuhinji šta radiš. Kako to misliš? Koliko rečeš, 7-8 mjeseci? Pa Zlatko, 8 brate, ako mi ostaviš... Ja rekao davno, to si neđu... Gasim ringu, čekaj, ne zadaj se. Stani, evo istopio mi se sir. I sada, u ovaj istopljeni sir dodajem ovo. Koje? Ovo od prženja malo čas. Aha. Vidiš? To dodaješ. To dodajem, nego moram ovako preko ruke. Tu splačemo. Izvini. Ovo je namjerno bilo, zbog tebe, brate. Stvarno si seljak neviđen. Cool. Hoćeš da probaš da li je slan? Ja, ne. Pa ja mislim da ne pričam sa sobom. Hele, evo ja ću da probam. Pa nije slano, dovoljno, malo soli i bibera. Jao, bote so, Zlatko, beži, ne smij se. Sklanje se od majke. Imaš ti neku drugu so? Beži. Reće pa si taj deo vidjela, inače bih ja progutao posle pa kad dobro. Vidi raspaj, što si kupio so? Pa nemoj što sad to krupno, nađi nešto. Što što, evo ovako ću ja vidi. Imaš i te, ajde, tu ti ne može ništa da se desi, Maro. Ja, zamisli da ti je onaj... Da si uzeo da žvaćeš i ono kao van plastike da je krc. E, bože mene. Za malo opet za so da se uhvatim. Vidi tu, nek se im to raspadne. Neće me, pa neće, vidiš da su mi, osim što su mi hormoni podivljali i energija mi je malo. Vidi mi, sad se smiješ, malo vrištiš. Pa dobro, šta je, to je drugo stanje. Ajde, čuti, ne žalim se, znaš, sam da nisam, niti sam bila izbirljiva, niti sam bilo šta moj zavitlavati. Ovo mi jesi kad si izabrala mene, bila si ooo, izbirljiva. Ja nastavljam dalje sa spremanjem. Ajde. Može jedna kratka pauza. Može. A što? Tako. Mala rekonstrukcija svega i evo nas, spremila si posudu. Jesam, što me guraš? Ne, guram te, izvini, to je odvojno. Od postolja. Evo. Sada ćemo da slažemo i šunku. Evo ovdje je šunka, by the way. I... Proizvoljno slažite, slobodno. Ovdje ima oko 150 grama šunke. Sad se sećam tog jela. Ne se sećaš? Da, sad kad vidim tu šunku. Nisam trebala to da pravim, jel? Ha? Sad se sećam. Ja sam zaboravio na to, joj Maro. E, pomeram sada, uzimam samo, će mi donošta i paradajz. Znači haos, stvarno si haos. Ajde, idemo. Možeš ti slobodno da pričaš sa mnom. Ja moram. Ne moraš, ali možeš. Šta to samo ofrlje onako slažeš, jel? Kako me nervira to tvoje ofrlje. Da, ofrlje ga slažem. Jedan paradajz, ne znam u gramažu. Prestani.
pre nego što... Kad je to? Ovaj, za malo ti ne rekao pirinač. Kako se zove? Peršun? Peršun. O da, peršun koji dodajemo u ovaj sos. A koliko ima tu peršuna? Ofrljaj. 12 mikrograma. Da, ne zezati, neko će baš pomisliti 12 mikrograma. A jedna kašika supena. Dobro. I sada ovo je urejerno. Čekaj, stani da ti kažem. I sad se to prelije gore, je li tako, Mara? Jeste, ali mi treba još samo malo soje zbog paradajza, jer paradajz je ostao sad neslan. Znači, ne preterujem. Zlatna himalajska so. Koliko god se ja trudio da promenim so. Ne ide, da? Neću. Baš mi se ne da. Pređi s ove... E? Ne znam s koje strane da ti... Ajde, tako ne. Ajde, ja ću. Fljus. Be, ti sam ljuci, fljus. Molim te. Mara, ti si hit. Ja sam uvek hit. Ti si uvek hit. Wow. Decit, što bi se reklo. Ja vidiš sad odatak? Da, vidim. Mislim, ja se kao trudim da ti olakšam nešto. E, uzmi ubrus, obriši, ovde će ti sve ovo otići na špore, posle ćeš mene kriviti. Opraću ja. Dok ti budeš ovo drugo radio, ja ću ovo da radim. Dobro. I to je to, i sad u špored? Da. Pa nije teško, jel, ovo sam mogao i ja da snimam. Hoćeš da izbrišemo ovo, bacimo kantu? Nećemo, nego kažem samo da sam mogao i ja. I sad rendani od ozgo, još malo. Rendani. Rendani. E, super je ovo za promenu, malo za... Dakle, meso sad šao na stranu, koje god želite. Ja mislim, Zlatko, ti je dosta ovo sira. No, ne znam ja, to ti je po tvojom... Pa zato što ti uvek može sir, može šećer, može... Ja uvek mogu, jel? Mislim da jedem. Ko te ne zna, skupo bi te platio, brate. Evo, sve sam star. E, a što misliš, da li? Ne mislim. Da? Ne? Ne. Dobro. Ćao. Htio sam da pitam, da gledalci ostave komentar. Da li da snimam gdje se ponašaš? Beži, bre, si poludeo. E, mada, pazi, moj drug, loš mi ćao. Ćao, loš mi. On je ženu snimao, brat. Svaka ti čast. Stavno? Ja to ne želim. Da, majke mi, heroj. Što se mene tiče, heroj. Ajde. Beži, otvaram rernu. Pali. Ajde. 20-ak minuta. Dobro. Na gore, dole. Sad si na bajografu, zove. Da. Gore, dole. Aj, čao. Zašto si tako debela, Maro? Gotovi smo. Jel vadiš? Da. Nakon 20 minuta. Jel 20 bilo, tačno? Tačno. Pa bato. Malo je čevru, kako da ti kažem. Misliš vruće? Aj, ostade mi ruka. To je to, jel da? Moraš sačekati da se malo ladne, da se ne bi spržio najstrašnije. Vidimo se na degustaciji. Ćao. Ne znam, vidjet ćemo ako me ne iznerviraš. Ćao. Što neću ti? Nešto mi tesno od... Da nisi malo debela? Zlatko. Ha? Pa misliš da sam svojom voljom se ugojila? Šta ti je? Pa ne znam. Dobro večer, poštovani gledalci. 28. put. No dobro, ali ovo je sad special, ovo je... Oficijalni deo.
ovo je sad deo gde radimo degustaciju. Voliš li me? Nego šta? Ovako izgleda to čudo. To nije čudo, brate, to je jelo. Uvidi. Wow. Ja probala na štek. I? Šta kažeš? Haos. Stvarno? Meni se sviđa. E, ako se tebi sviđa, onda će se meni isto svidjeti. Pa dobro, nama, jel imaš mesto? Pa onako. Nešto imam utisak da... Gde je ovde šnicla? Evo je. Nema. Čekaj da ti se stvarno malo odmah pogledamo se previše. Da vide ljudi šta seckam. E, tako. Dakle, hoću malo mesa. Pazi, možda je vruće još uvek. Ha? Misliš? Da, vidim da se puši. Nema to veze. Ću malo ovako da stavimo ovoga. Ups. Pade mi. Će li se ovo izoštriti? Pre nego što kane. Ups. Pa kako bi ti bio, Zlatko, da tebi nešto ne iscuri, brate? Kako bi ti bio, Zlatko? E, vreme je za istinu, trenutak istine. Maru? Mogu da se uzmem, znam. Ne možeš. Kako to? Vreo je paradajz, pazi. Ovo je odlično. Ja ti kažem da je super. Aj malo. Ne mogu. Što? Probala sam. Spržit ćeš se, brate, još je vruće. Evo, ovako. Kako? Lako si, nalko. Čekaj. Jako bitno. Postoje dve devojčice u Sarajevu koje nas... Pa dobro, i... Jedna devojčica, ona druga je tek rođena. Beba. Beba. Sara i Mona. A ovim putem želim da pozdravim svoju najmlađu gledateljku, Saru. E da je pošaljem 100.000 poljubaca. Mua. Da te puno volimo i jedva čekamo da te opet vidimo. Da pozdraviš i mamu i tatu i vidimo se brzo. I dovešćemo ti, može jednu malu bebu da se igraš sa njom pored svoje bebe koju imaš. Eto tako, to sam samo hteo, pošto me stalno gleda i stalno pita za nas, da pošaljem taj pozdrav. Ja se izvinjavam ostalim gledocima. To je to. Eto tako. Znači, zadovoljan si. Malo. Ti si zaboravio taj ukus. Ovo je odlično. Ne može, sa prazilukom ne može da bude loše jelo. Još malo pavlake, ovo ono, da, kalorije, pa malo su ovaj put u plusu. Ali, dobro, nije svaki dan, ne pravi se to. Probajte, 45 minuta, nek bude sat vremena, sve zajedno. Vreme spremanja. Kako je ovo dobro. I možete bilo koje meso, ali meni lično je piletina onako najlaganija. Nekako sve ide uz... A ovo ono neka čokoladica, nešto da mi pokloniš. Baš ono što ne jedem. Ne jedi. E, to može. E, hvala. Hvala ti. Hvala ti na svemu, živote moje. Šta ti treba? Ne treba mi ništa. Da li ćemo stići da snimamo još jedan recept ili ne? Ja se nadam. Pre porođaja ne znamo, ali o tom potom. Daćemo sve od sebe. Zapravo daću ja, iskreno da kažem, Zlatko, ne zavisi to. Juri. Ne zavisi to ni od tebe, ni od mene. Pa dobro, da, okej, okay, ali istinu za volju, Zlatko me stvarno juri, a ja sam kao puž neki, usporena. Usporena.
Ja ću još malo da jedem. Pa šta još malo, kome sve to napravi, jedi to. Sve to da pojediš. Dobro, ovo ću ostaviti. Mene je majka vas pitala, nema, ostaje ništa u tanjiru, znaš? Mm. Kako je dobro. Odlično, stvarno super. Predložite nas, šerujte nas. Budite sa nama, mislite na nas. Lajkujte nas. I to je to. Želim vam... A mene? Zaboravio sam. Aman, pusti me da jednu rečenicu završim, ženska glava. Želim vam laku noć, ugodno večer, ugodan dan, dobro jutro. Gdje god da ste na ovom svetu. Ćao.